je normalno, ono u H kao i kod svih. Što kažu, u nacionalnoj klasi brzine ti idu u H, prva gore, druga dole, više ti ne treba. To je menjač, ovo ti je reduktor, ništa ne diraš reduktor za sada. Ovdje je reduktor, da. Daš kontakt da sugasi, ovako, sugasi žuta lampa od grejača tamo. Dobro. Sugasili, jesu. To je to. Rikvert i ono desno po nazvu, kvačero pa rikvert. Ajde, pozadnje, da imamo nešto. Ajde, desni nazad. Pun desni. Dobro, idemo napis. Idemo dole. Dole. Dođu sad u treću. Malo je on zahtevan za volan, zato što su veliki točkovi pa neće sam da drži pravac, moraš da ga koriguješ volanom. Evo nas upravo u autocentru Kocić. Ljubica vrši test vožnju na Toyoti. Mićo, koja je Toyota? Hilux. Prilagođena za off-road vožnju. Znači, prilagođena za off-road vožnju. Budući rally vozač, Ljubica Ilić. Evo upravo možete, pogledajte kako to izgleda. Ajmo Ljubice. Gas. Malo da uđemo u teren, čisto da vidimo šta možemo. Da osjeti malo teren. Tako je. Četanićev, vi ste odličan Ja se čudim odakle Mića dobar instruktor, to me baš čudno. Ajde, još naprijed. Desno. Opet desno idemo. Slobodno malo dodaj gas. Što ideš uzbrdo. Skrati, uzmi ponovo iz nekoliko snimaka da bi mogo da prebacuješ. Bravo Ljubice. Odlično voziš. Gospođica Ingrid, buduća nada. Buduća nada srpskog rally vožnje. Tako je. Nemojte da mi zamerite ako sam malo loši, ali ja prvi put vozim ovoliki auto. Ti lošo uopšte nisi, znači samo veruj u sebe i to je to. Nije problem u veličini auta, nego ti nisi navikla na gabarite. Nisam navikla na to, bravo, to sam htjela da kažem. Kad je neka gospođa pitala tamo alo saveta, kaže da vas pitam, kaže ja imam 85 kila, kaže koliko bi trebalo da bude visoka? A kaže trebali bi da budete 2 metra i 5 centimetra. Eto, ja sam imao pričam, nisam ja debela, nego sam niska. Da. Bravo. Pre nego što uđemo u autocentar Kočić, ja ću izaći da vas snimim kako ono ulazi. Jel si dobro? Sad ćemo vidimo šta će drugiš sa Mićom. Autocentar Kocić i Ljubica Ilić. Može. Kreni.
I kako ti iskustvo? Iskustvo je dobro, ali morat ću da vežbam. Pa sve u vežbi. Evo ulazim i ja u džip, idemo. Ovo je bila Ljubica Ilić, moj brat. Šta da vam kažem?